Pa ja mislim da deci imaju najveći problem sa školom, nažalost. I mislim da tu treba onako ozbiljno odrasli da se zamisle i da se napravi neko veliko spremanje škole, jer oni provode veliki deo vremena u školi. Ja kad sam bila đak, u naše vreme je škola bila strašna, kao imao si tremo, a njima je, kako ti u školi, smaranje. Nekako mislim da je škola ostala kao neki veliki dinosaurus, a da se mnogo sve okolo promenilo i da tu treba onako naći neki pametan nov put kako približiti knjigu deci, učenje, nastavu. Mislim da treba nastava više da bude aktivna, ne pasivna, da više oni istražuju, da više oni budu uključeni u neki proces. Kažu da đaci provode veliki deo svog života u školi. Kažite mi, koje bi bile lepe strane, dobre strane škole? Dobra strana škole je druženje i drugarstvo. I sticanje novih znanja. Bravo. Jel ima neko još nešto da doda na ovo? Veliki odmor. A, bravo, veliki odmor. Letnji raspust. Dalje, šta još dobro? Zimski raspust. Vikendi. Vikendi, dobro. A, bravo, evo i ekskurzije. Leto. Leto. A, ovde je jedan mudrac s vama u društvu. Kaže, može škola da nam omogući, ajde ti ponoviti. Pa može da nam obezbedi sud za život. Sud. Sudbinu, bravo. Bilo škola ovdje sudbinu. Bravo. A kažite mi, koliko, ali najiskrenije, od 1 do 5, koliko volite da učite? 5. Dobro. Znači imamo ocene od 1,5, 2,5, ima i do 5. Ja kada sam bila đak, baš nisam mnogo volela da učim, moram da priznam, ali ja često kažem da sve ono što nisam stigla da naučim kad sam bila đak, moram da učim danas, kao dečiji pisac. Jer da bi pisala za decu, moram da sam u toku sa raznim događajima iz dečijeg života, pa i da čitam dečije knjige. Kaži? Pa da bi pisali o deci, morate da budete dete. Upravo to. Šta mislite, šta je potrebno da ima dečiji pisac u svome karakteru? Kakav treba da bude dečiji pisac da bi pisao dobro za decu? Mašta. Mašta? Pa treba bude uvijek možda sa u kontaktu sa decom. Upravo to. Šta mislite još? To je duhovno. Misliš da je važan humor za dečju knjigu? Ne. Evo ovako, u knjizi škola ja sam se trudila da obradim razne tipove nastavnika i đaka. Evo recimo, uzet ćemo jedan tip đaka koji prema podela prema torbi. Znači, tipovi učenika prema torbi imamo ovako, sportista, šminker, snob, temeljni, picajzla, aljkavac, propalitec. Evo, krenut ćemo od aljkavca. Evo ovako. Pošto ste vi jako fina deca, ja pretpostavljam da u vašem razredu nema ovakvog tipa učenika, pa evo da čujete kako to izgleda. Aljkavac nosi knjige u kesi, jer mu je torba ostala prošle godine kod babe na selu. Maramica mu nije potrebna i ima majicu sa dugačkim rukavima. Izbegavati ga na časovima likovnog, opšte tehničkog i kada izuva patike.